Pamtiš u te majo jedino po tome. Mogla si biti majka detetu. Opa, ovo je iskreno. Pamtiš u te jedino po tome. Mogla si biti majka detetu mome. Gdje ćemo spavati? Gdje ćemo spavati? Gdje ti je sobom? Čuo sam da imaš svoju sobu. Ja? Pa mislim da sam spavljala. Ti si najbolja, najdobra, ti si najpametna. Samo da bi... Šalim se, ne. Znači, ozbiljno, ako bi imao priliku, ja bi... Ne, ne bi se ozbiljno ti kažem. Ja, ne, znači, ozbiljno ti kažem. Ja sam tako i ušao, znači, ja sam slobodan, jes. Ali ne bi nikakvo šov pravio, znači, tu da me gledaju moji. Znači, ja ne bi se ništa, znači, vidjet ćete. Ali bi... Samo da spavam s tobom, što? Šta? S kim da ja spavam samo? Majo. Gospodina. Maja spala sam. Maja, opet što ima. Miki, cijela haljina mi pukla. Stvarno, gladijator. Maja, kako da ne pukne, ja nisam vidio tako haljinu nikad. Aj ti je lepa. Upasno, bre, čovječ. Ovo nismo vidjeli, stvarno. Jel? Ovo samo na svjetska cena možda biš. Pa naravno, ja sam svjetska žena. Jeste, pa naravno, bre. Žen? Da. Jel imaš moje momke? Maja, hoćeš vodu, Maja? Mogu životku. Jel imaš momke? Mogu životku s momke. Jel imam pivo? Nema. Da, kako ne. Nisam odgovorila. Moram, da li imam momka? Nemam i ne tražim ga, iskreno ti kažem. Pa i ne treba ništa, kad se tražiš onda beži to tebe, kako je lova da bi... Tako je, sam po sebe dolazi sve. Slobodno sam, onako sam malo imala neke turbulentne periode i veze u zadnje vreme. I onda... A to se ne vidi na tebe. Vidi se na njima. Vidi se na njima 100%, pa ti si vrate hardcore devojka, znamo se. Ja, to se ne vidi na tebe. Vidi se na njima. Greot, upropastila je životiću. Onda ne bi ništa spavati, to zaboravim tu priču da spavimo sada. Hvala, brate, još moji. O, nisam to upropastila. Jeste, pa to, zato i zapravo ne bi... Vidi se na njima. Ja, hvala, divan.